Moj talent je ples, odnosno electro dance. I došao sam ovdje da predstavim tu vrstu plesa. Nisam neki veliki specijalista što se tiče electro dance-a, ali negde podrazumevam da ples podrazumeva, razumeš, da celim telom igraš. Moraš noge da uključiš ovako, bez nogu izgleda kao neki helikopter u nervnom rastrojstvu. Jako je brz ples, puno brzih pokreta, a oni moraju da deluju elegantno. Ne sme da izgleda kao da je tebi teško. Druže, sa tri meni si prošao.